zdrava hrana. Govorili su ljudi ono luci, ali ja sam slušao sebe i krenuo. Tražio sam partnera, nekog ko mi neće okrenuti leđa. Našao sam. Čuo sam za banku koja podržava male poduzetnike i ne boji se novih ideja. I što je najvažnije, stvarno se prilagođavaju svojim klijentima. Možda čak i malo previše. Zagrebačka banka. Inspirirani vama.